U Švedskoj od početka septembra besni rat bandi u kome je život izgubilo 12 ljudi, a njihova vlada saopštila je da će otvoriti put vojci da pruži veću pomoć policiji u borbi protiv talasa kriminala koji je potresao ovu zemlju na severu Evrope. Kako je uopšte došlo do ovoga? Ko i zbog čega ratuje na ulicama zemlje? Inače, poznate po bezbednosti, pitamo mi Gorana Milatića, direktora za Evropu organizacije Civil Rights Defenders, koji nam se javlja uživo iz Stokholma. Dobro jutro, gospodine Milatiću. I hajde zaista da nam objasnite negdje, vjerovatno očekujemo od Šveđana da su hladni, mirni i da je bezbedno živjeti u Švedskoj. U Švedskoj i dalje bezbedno živjeti, naravno, ovo je jedna od najbezbednijih zemalja definitivno u Evropi i zbog toga je sve ovo što se desilo nekakav šok za sve građane Švedske. Stvari su se odjednom promenile, dakle desilo se puno pucnjava u jednom kratkom vremenskom periodu. S jedne strane tu su osobe koje su potpuno nevezane za bilo kakve bande, dakle to je majka jednog od tih pripadnika tih grupa, a sa druge strane ubijen je jedan dečak, koji ima 13 godina, koji jeste bio povezan sa svim. Dakle, tu je ceo problem što je ovo ogroman šok za Švedsku odjednom. U kratkom vremenskom periodu su mnogi životi izgubljeni i tu se sada postavlja pitanje efikasnosti policije. Takođe i premijer Švedske je pozvao da dođemo i to do policije i vojske, Gorane, nego samo me zanima, ali o kakvom ratu bandi je reč? Lokal, mislim, mediji u Švedskoj pišu da je sve iza svega stoji bratoubilački rat bandi. O kakvim bandama je reč? Nisam razumao. O kakvim bandama je reč koje ratuju na ulicama Stokholma? Čitamo bratoubilački rat bandi. Da, to je rat bandi, definitivno. Međutim, u ovom slučaju je se desilo do racepa jedne bande, Foxtrot bande, koja je poznata po trgovini drogom, dakle raznim vrstama droge. I sada se desilo da je jedan vođa bande i njegova desna ruka zarate. Dakle, sve se u stvari svelo na to. Rat bandi je negdje krenuo u januaru ove godine, ali nekako blažim tempom i to se sada sve je kulminiralo, kažem, kada se ova banda Foxtrot pocepala negde početkom septembra ove godine i kada je glavni taj iz bandi, kada je majka desne ruke od tog glavnog rukovodećeg u bandi ubijena. Dakle, naprosto to je ono što se desilo i u pitanju je droga, dakle, i rat ili bandi i, kažem, u okviru ove Foxtrot bande. Dakle, isključiva reč o tome, nije reč o ni o čemu drugom što se tiče bezbednosti. Kako mediji izveštavaju o svemu ovome i kako, da li se nešto promenilo kada je reč o normalnom funkcionisanju? Šta vi primećujete na ulicama Stokholma? Ne, nema na ulicama Stokholma, nema nikakve promene, dakle sve je potpuno isto, juče je bilo, na primjer, lepo vreme, ljudi potpuno normalno funkcionišu i zemlja normalno funkcioniša, ovo je jedna sigurna i bezbedna zemlja, nema nikakve promene, ali ono što je vidljivo u medijima je da su građani zainteresovani, da građani, na primjer, za neke fenomene koji se dešavaju, upozoravaju javnost, na primjer, na vojsku, kada je vojska poslednji put bila uključena 1931. godine, nije se sve baš sjajno završilo, jer je ona ubila petoro demonstranata tada kada je bila uključena. Dakle, ljudi pozivaju na pažnju. Sa druge strane, puno eksperata iznosi svoja mišljenja o određenim aspektima celog problema. Naročito danas, evo što danas imamo u medijima, je taj aspekt koji se tiče dece. Zato što se mnogo mladih, da kažemo, dečaka, čak i javlja bandama da bi bio njihov član, dakle, to su dece sa 14-15 godina i, dakle, svi pozivaju da se izmeni deo sistema koji se tiče toga. Takođe, mediji... Koji deo sistema da izmene? Nisam samo razumeo koji deo sistema da izmene. O tome piše i Reuters, da je sve više tinejdžera i tinejdžera. Ali šta hoće da izmene? To granicu kažnjavanja ili nisam vas razumeo? Nečujem, nažalost. Šta hoće da izmene? Koji deo sistema kada je reč o tinejdžerima? Pošto o tome izveštava i Reuters da je sve više tinejdžera uključeno. Da, to je deo sistema koji se tiče socijalne zaštite, dakle, koji se tiče
Pa neki govori i o migrantima, dakle govore i, na primjer, ministar pravde govori u nekim drugim prilikama o tome da se mora znati iz kojih, da kažem, zajednica dolaze najviše kriminalci i tako dalje. Dakle, ova grupa Foxsector koja govorimo je grupa iračkih Kurda, dakle, to je to, a ovaj glavni o kome se radi u ovom slučaju ima nadimak Kurdska lisica. Dakle, naprosto, s jedne strane se pokušava zaštititi multikulturalizam u švedskom društvu, a sa druge strane ukazati dakle, da problem postoji u nekim aspektima. Tako da ukazuje se na to gde sistem ne funkcioniše i sadašnja vlada pokušava da reaguje što bolje je moguće. Ono što je zanimljiv detalj je da kada govorimo o učešću vojske, koja je sada neka tema koja je izbila na površinu u proteklih par dana ili je makar zanimljiva za medije. Interesantno je da to podržavaju i najveća partija u vlasti i najveća opoziciona partija koja je takođe rekla da vojska treba da se uključi. Međutim, ja nisam baš siguran da će se to desiti nekako veliko uključivanje, niti će imati vojsku na ulicama švedskih gradova, više će to biti logistička podrška, helikopteri, IT podrška, forenzika ili nešto slično. Da, samo da pojasnimo ono što, za šta se zalažu, jeste se izmeni zakon, pa da vojska i policija mogu zajedno da deluju. Do sada je to bilo dozvoljeno samo u slučaju rata i terorističkih napada. To je negde ovaj predlog. Ali videli se kraj, Gorane, ovom ratu. Švedski premijer Kristersson obećao je u televizijskom obraćanju da će bande biti pronađene, poražene. Da li se vidi taj trenutak kada će biti poražene i pronađene? Da, vrlo je u stvari zanimljivo razgovarati o Švedskoj i njihovom načinu rešavanja problema. Ja ću vas podsjetiti i uključivao sam se u vaš program isto kada je bila korona nekoliko puta. Dakle, tu je, ako se sećate, cela Evropa, tada je cela Evropa nosila maske, imala je neke jako teške mere, a u Švedskoj tada nismo imali ni maske, niti bilo šta drugo, i vlada je uveravala građane da je to ispravan način, da nas maske samo teraju da se fokusiramo na maske, a ne na pranje ruku i na neke mere koje zaista imaju smisla. Dakle, Švedska se ne libi da pronađe neki drugi način rešavanja problema. Šveđani prilično veruju u svoje vladi, dakle, oni jako puno veruju vladi, bez obzira koja je partija na vlasti, dakle, koja je koalicija na vlasti, i oni trenutno imaju prilično poverenja u državu da će rešiti ovaj problem, imaju poverenja u policiju, tako da ja ne verujem da se ovo neće rešiti brzo. Međutim, ovo je jedna, morate znati da ovo je jedna od stvari koja nije bila toliko veliki problem u nekom dužem nizu godina, pa je kapacitet policije možda malo ograničeniji u tom smislu. To su bila različita krivična dela, ali ne toliko neki organizovani kriminal ovde. Zbog toga će biti možda potrebno malo vremena da se sve uradi, ali ono što je važno da građani veruju vlastima i da oni već sad preduzimaju mere, budući da bi to moglo bude bitno na narednim izborima koji nisu baš blizu, ali opet kažem, ovo jeste jedna od političkih tema. Hvala najlepše na svim pojašnjenjima i svim poslednjim informacijama koje ste nam doneli ovog jutra i na uključenju. Hvala još jednom najlepše. Goran Miletić, direktor za Evropu organizacije Civil Rights Defenders, javio nam se uživo iz Stokholma. Hvala još jednom, Gorane.